tradiciju, ponovo će svi da ginu za kralja i otadžbinu. Ponovo će svi da ginu za kralja i otadžbinu. Uz molitve svetom Savi krenuli smo na put pravi. Ko poštuje kralja Peru, ne treba da gubi veru. Ko poštuje kralja Peru, ne treba da gubi veru. Stara slava, snaga nova, desna ruka Gavrilova, da pritisne 300 muka, vojvode se seti Vuka. Da pritisne 300 muka, vojvode se seti Vuka. Nama treba srpska sloga sa verom u Hrista Boga, za spasenje našeg roda il smrt il sloboda. Za spasenje našeg roda bit će smrt